Vanja, dobro jutro. Lepo si rekla, nalazimo se u dvorištu službe hitne medicinske pomoći. Prelepo jutro. Ja se nadam da će našim gledalcima što manje trebati usluge ove službe, ali eto, tu smo da vidimo šta je aktuelno. Doktorka, dobro jutro i hvala što govorite za jutarnji program. Dobro jutro. Najprije ću vas pitati, eto, Miholjsko leto, sredina oktobra, šta je ono što je trenutno aktuelno u vašem radu? Imali posla? Što se našeg grada tiče, ima posla, naročito zbog hladnih jutra i večeri, a u toku dana veliko kolebanje temperature. Najčešće se javljaju asmatičari u ranim jutarnjim satima i hronični srčani pacijenti. Ono što ću pitati, imali dovoljno lekara, kako radite, sa kakvim problemima se susrećete? Mi trenutno radimo sa dve ekipe u smeni, dovoljan broj lekare zahvaljujući ovaj opštini, odnosno Domu zdravlja koji sopstvenim sredstvima donira dva lekara, tako da sa time pokrivamo što se broja lekara tiče i broja tehničara, nešto ovaj fale vozači, ali se i tu pokušavamo da snađemo. Ovog jutra u dvorištu samo jedno vozilo, kakva je situacija kada je vozni park u pitanju? Sada trenutno su većina vozila na terenu, naročito u prepodnevnim satima kada se obavljaju transporti i van Pirota prema Beogradu, Ribarskoj banji i Nišu. Što se tiče voznog parka, naš vozni park je zanovljen, tako da smo u februaru mesecu dobili od Svetske zdravstvene organizacije jedan auto, a pre desetak dana Tigar Tires zajedno sa koridorima donirao još jedan auto. Za nekih desetak dana trebalo bi stići i auto od strane opštine. To je lepa informacija. Ono što želim da pitam, ova stara zgrada radi to ovde, ja ne znam kada je useljena hitna služba, ali znamo za onaj projekat opštine, pretpostavljam da i vi s nestrpljenjem čekate novi objekat, će kažu biti u Sednjoj, koji je mnogo prilični za ovakve stvari. Tako je, hitna služba ovde od 1996. godine, ali je zgrada kao takva neuslovna za rad hitne službe. Novi projekat kad bi trebao raditi po savremenim standardima za rad hitne službe i sa nestrpljenjem očekujemo, jer nadamo se da ćemo na taj način bolje pružiti usluge pacijentima koji dolaze u ambulanti, jer naša hitna služba nije adekvatna za ambulantni rad sa pacijentima. Sad ću se vratiti na ovaj vaš deo posla. Neka statistika, koliko poziva dnevno, koliko intervencije imate, može li sve da se postigne? Otprilike negde od 55 do 70, 80 intervencija za 24 časa. Što se tiče kućnih poseta, tu broj varira od 20, 30, 40, zavisno od vremenskih prilika. Mi se trudimo da stignemo maksimalno brzo na sve intervencije. Problem je to što je razuđenost opštine Pirot takva kakva jeste, broj sela je takav kakav jeste negde. Znači sa 71 te dve ekipe pokušavaju da se prvo jave na prvi red hitnosti kad je potrebno negde 2-3 minuta, posle toga idemo na drugi red hitnosti 10 do 15 minuta, a nekada moraju da čekaju, naročito u udaljenim selima, i po 45 minuta do sat vremena dok stignu. Sve funkcioniše, sami kažete, mora da postoji strpljenje, poziv, pa onda savet. Nekad je ta hitnost važna, ali prioriteti su vama najbitniji. Apsolutno, postoje znači preporuke po kojima mi radimo, šta je prvi red hitnosti, pacijenti kad se javljaju, naravno da je svakom njegov problem najveći i da mu se čini da trebamo odmah da stignemo, ali moraju biti strpljivi, moraju da odgovaraju na pitanje našeg dispečera koji ima zadatak da ih navodi i da im priča šta da rade dok ne stigne ekipa hitne pomoći. Najveći propust u pozivanju od strane pacijenata je da samo pozovu, kažu ime, prezime, adresu, su ispuste slušalicu, naročito kod prvog reda hitnosti, jer od dostizanja naše ekipe potrebno je da urade ono što im dispečer kaže. Pitaću vas i, eto, kažem sada, Miholjsko leto dolazi, više nema onoj jeseni, praktično odmah dođe zima, jel se to kaže sezona, kako već ide sezonski bolesti, šta je to što vas sada čeka i šta...
pretpostavljam da ipak zimi ima više posla. Zimi ima više posla i sada su povećane telesne temperature zbog neadekvatnog oblačenja, jer kažem ujutru je hladno, u toku dana toplo, često se pacijenti preznojavaju, dolazi do prehlada, a i postepeno će doći do sezone gripa. S druge strane, ovih dana je bilo problema i sa crevnim infekcijama, znači stomačnim tegobima, prolivom i povraćanjem smo se susretali. Imate mnogo i onakvih intervencija u Edipasa, neko dođe hitno, krpelji, pretpostavljam da i to odnosi mnogo vremena. Apsolutno, znači nisu sve prvi redovi hitnosti, daleko manje ima tih baš prvih redova hitnosti što je posao urgentne medicine. Mi zbrinjavamo znači sve pacijente od 20 časova uveče do 7 ujutru, svi koji se jave hitnoj pomoći oni budu zbrinuti. Doktorka, ja vam želim što manje posla, a vama, poštovani gledoci, da eto, imate razumevanja za ove ljude, rade odgovoran, težak posao, naravno uvek malo strpljenja, nije na odmet. Vanja,